što pre nađete ono što samo vas onako triggeruje i motiviše, to bolje. Da li su to putovanja, materijalne stvari, da li je to duhovni rast, da li je to usvajanje novih znanja i vještina, da li je to konekcije sa različitim ljudima ili postoji nešto mnogo više, bolje i veće što je za vas jako važno, u tom bolje. Različiti ljudi postoje na ovom svijetu i sa sreće pa je tako i različite stvari nas motivišu. Ali kada jednom zaista shvatite šta je ono što vama daje drive, ono spoljašnje, ono unutrašnje, ono možda je teško pronaći neke unutrašnje vrednosti koje vama daju drive da stvarno zablisate, ali ako je najlakše motivisati sebe tim spoljnim stvarima, tim stvarima koje se mogu kupiti novcem, ok, možda nekome novac može da bude motivacija, to je sasvim u redu, jer poenta jeste u tome da nađeš ono što tebe triggeruje da se pokreneš i da se podigneš sa stolice, iz kreveta ili odakle god. Da svako jutro ustaješ i da znaš zašto si se rodio, da znaš čemu si posvetio svoje vreme, svoju energiju, da znaš samo ono što je u tvom interesu, a da time ne ugrožavaš druge. I da znaš šta je to što čime možeš da doprineseš drugim ljudima da te motivišu. I ponekad se dešava da i ljude sramota da kažu zašto, da ih baš to motiviše. Sramota ih je da kažu da je baš ta jedna stavka nešto što ih stvarno motiviše. A što bi bilo? Nema potrebe. Pitanje je onda u kom ste vi to okruženju ako vas je sramota da kažete šta vas motiviše. Da li se onda nalazite u dobrom okruženju koje podržava vaš rast i razvoj ili je ipak bolje da se zahvalite na svim lekcijama koje imate u tom okruženju i da onda nastavite dalje u nekom podržavajućem.